Sve će reći ono o čemu smo pričali do sada, evo konačno je počelo da se i realizuje. Mi smo u sali Doma kulture gde su radovi počeli, pa ću vas zamoliti šta je do sada urađeno, kakvi su planovi, kakva je dinamika, kako procenjujete sam start? Pa znate, to je onaj projekat od 190.000 evra koje smo dobili u međugraničnoj saradnji. Proteklo je vreme dok smo završavali sve one papirološke stvari koje treba da se urade da bi počeo jedan projekat da se realizuje. Mi smo pre dva dana krenuli sa realizacijom tog projekta. Evo, kao što možete videti ovde u sali, skinuta su već sedišta. Sad treba da se skine ovaj i tison. Posle toga idemo sa nabavkom i novog tisona koji se nabavlja, nažalost, iz Belgije, pa će biti malo problema oko vremena kad će da stigne. Verovatno ćemo da uđemo već tamo negde krajem septembra, početkom oktobra je po našim saznanjima vreme, odnosno rok kad će stići taj tepih. Znači, umeđu vremenu će se praviti sedišta, radit će se ovde paneli na zidovima, tako da, kažem, nadam se zaista da će u roku od dva meseca, koliko je tenderski rok za završetak ovih radova, da sve to bude gotovo. Koliko vas razumem, ovde će kompletno drugačiji izgled biti. Pa, nažalost, interijer kompletan, skoro sve. Neće biti sve, znači nismo dobili sredstva da uradimo celokupnu salu, znači tu će biti paneli na nekih 2 metra visine, otprilike u visini zvučnika, ali ćemo, znači, promeniti celokupni itison ovde, bit će nova sedišta, promenit će se ova zavesa, prva ona zavesa stavit će se u bordo boji, i uradit će se deo na bini, znači hoblovat će se bina, tako da su to su sredstva koja smo dobili i koja možemo da iskoristiti za ovaj građevinski deo sređivanja sale. Sad, mnogo pitam ili mnogo želim, šta u budućnosti sa rasvetom, ozvučenjem? Što se tiče rasvete i ozvučenja, znači to je drugi tender koji ćemo uskoro raspisati, ja verujem do kraja ove nedelje ili početkom sledeće nedelje. Ima para i za to? Imamo para za rasvetu i za bioskop. Znači, to su još nekih, ajde da ne kažem kolika je cifra u pitanju, ali znači imaćemo sredstva za to. Morat ćemo da dodamo određenu količinu sredstava kako bismo dobili 3D bioskop, ali mislim da će to postati... I 3D bioskop ćemo imati? 3D bioskop, znači sad mogu da kažem da ćemo sigurno imati ili sredstava Doma kulture ili sredstava opštine Pirot, morat ćemo da dodamo, kažem, ta neka sredstva i do kraja godine verujem da će sve to da bude u funkciji. Kada sam vas zvao, rekli ste imate otvaranje tendera, otvarate tender za tenderom, za svaki deo, kako ide to? Pa moramo za svaku poziciju koja je u okviru projekta da otvaramo, mislim da raspisujemo tender i da posebno otvaramo ponude, naravno. Kažem, sad je prošao taj građevinski, idemo sad ovaj za opremu. Samo tu da vas zaustavim, ko je dobio tender za ovaj građevinski? Građevinski deo je dobio Zlatko Jovanović, firma Zlatko Jovanović, i kažem, oni su krenuli sa radom. I sad je ostalo na tome da vidimo da što pre završimo, naravno, kako bi sala bila u funkciji i za Dom kulture, i za pozorište, i za one naše korisnike koji su nameravali u tom periodu da budu ili će biti u našoj sali. Bože zdravlje kad ulazimo u renoviranu salu. Pa u prvom delu, znači što se ovog građevinskog dela tiče, za jedno dva meseca najviše, a do kraja godine bi trebalo da bude i nova oprema u bioskopu. Neka se sreću. Hvala vam.